je Savez tražio mišljenje UEFA, a kasnije ukazao, dan kasnije ukazao puno povjerenje sudijske komisije. Pa dobro, oni su to da bi se, nikome ne trebaju pred ove izbore koji ne ilaze talasanje unutar Saveza. E, to je jedini razlog. A na kraju krajeva jedno veštačko rotiranje je nastalo pojedinaca u toj sudijskoj organizaciji. Da je to, pa počela je izborna kampanja, vrlo ružne informacije stižu sa terena šta se dešava u postupku i procesu izbora u sudijskoj organizaciji. Da li je to tačno, neka o tome argumente iznose jedna i druga strana, ja se ne bi upuštao. Za mene je simptomatično i motiv zbog čega je negodovala, sudijska organizacija je negodovala što je Fudbalski savez insistirao ili tražio ili dobio. Ja sad ne znam da li insistirao, ali uglavnom stigla informacija zvanična da je to bio kazneni udarac. I tu ne treba mnogo pameti. Nije trebao ni on. Dovoljno je bilo pozvati Blace i tamo nekoga ko voli futbal i pitati ili ti ga da li je to prekšaj ili nije prekšaj. Ali to je manje važno. Bitnije je ovo drugo što vam pokazuje. Osiono ponašanje pojedinaca koji hoće da i u podne da uvere čitavu javnost futbalsku da je to ponoć. I obrazloženje njihovo zašto negoduju što je Union upućen zahtev da se, ako je upućen, da bi se obrazloženje u drugom delu je zašto oni to traže da bi se otkrila prava istina. E, to je razloženje, što je meni pre svega neozbiljno, neodgovorno, nezrelo, to ni dečak iz obdaništa ne bi tako protumačio taj zahtev. Ali o tom potom kažem vam, oni robuju nekim svojim porivima, robuju nečemu, dokazuju da su svemoćni, ali to je već problem kod klubova koji mogu to da dožive, jer klubovi se ponašaju kod nas prema rezultatu. Dok je dobar rezultat, sve odluke su shvatljive, čim rezultat nije dobar, onda je to smo videli i ovih nedelja, ne samo u derbiju, nego i na ostalim utakmicama. Sudijsku komisiju čine Dušan Mrakić, Zoran Petrović, Mirko Simić, Dragan Radulović i Đorđe Žutić. Znam da u Partizanu nemaju baš lepo mišljenje o Dušanu Mrakiću, koji je bivši član uprave Crvene zvezde. Imaju li Partizan i Crvena zvezda svog čoveka u sudijskoj komisiji koji lobira na neki način za njih? Dakle, ili za jedne ili za druge? Pa vidite, uvek postoje svi mi koji radimo u fudbalu, evidentno moramo, navijači smo nekog fudbalskog kluba. I to je normalno meni. Pa je normalno. Samo je stvar koliko možete da se izdignete iznad toga kao navijač kluba, da jednostavno sve ono što je u vašoj obavezi kao članu neke komisije, nekog organa ili tela Fudbalskog saveza, da možete onda autoritativno da vodite, da se ponašate, da odlučujete, da glasate, da se opredeljujete objektivno u skladu sa pravilima fudbalske igre, sa nekim normativnim aktima ili kriterijumima i pravilnicima koji postoje unutar same organizacije čiji ste član. Svako od nas, kažem, je bio simpatizer jednog ili drugog kluba, najčešće ova dva najveće, ima i drugih, i uvek se vodilo računa da to budu sve strane zastupljene. Meni više smeta, Mrakić je juče došao u sudijsku organizaciju. Nije Mrakić problem. Mrakić je juče došao u sudijsku organizaciju. Tu postoje ljudi koji 30 godina funkcionišu u toj sudijskoj organizaciji, a u tih 30 godina, a ništa dobro se nije dogodilo unutar ove organizacije. Evo, ja je aktivno pratim i učesnik sam aktivno 27-8 godina. U tih 27-8 godina, verujte mi, ništa se tamo dobro nije dogodilo. Ništa, sve je bilo na bazi onoga što se sve češće pominje, da je ovo regija, podneblje, gde je korumpiranost na najvišem nivou, gde su kriterijumi nejasni, gde se nikad ne postupa prema kriterijumu. Pa te liste sudija su 80% frizirane po zahtevima članova pojedini koji su u organima Fudbalskog saveza, a jedno 20% sudija stiže po svojim zaslugama. Ja samo neko figurativno da kažem, tamo kad sam se odlučio o tome, uvek se nađe ponekog ko hoće da gurne nekog prijatelja, poznanika i zbog nekih zasluga nekog sudiju, kaže, ja ću jednoga ovih pet neka dođe najkvalitetniji. Onaj sledeći isto to kaže, ja ću svog kandidata da gurnem, onih pet nek bude kvalitetniji. I onda njih pet bude najčešće takvih, a onaj jedan jedva kvalitetan prođe. Nikad se te liste i to, pa to je sve i friziranje, to same sudije znaju, prepričavaju, to znaju sami akteri, da se to sa posmatračima poručuje, naručuje, jednostavno vama se da slabi ocena, meni viša, sve se unapred zna koje ocene moraju da se dodele, da biste vi formalno nekad zadovoljili i ispunili onaj uslov plasmana na toj listi na kraju sezone kada se biraju i unapređuju sudije. A vrlo često nije bitno ni to, ako ni to ne može da se ispuni, uticaj, moć pojedinaca ili pokazivanje te osionosti, unutrašnjosti ljudi nisu dobro informisani, nisu ni upoznati i oni strepe od ovih čelnika iz prestonice i jednostavno
podležu tom pritisku i, boga mi, sve više ozbiljni ljudi se izlače i ne žele da rade u fudbalu zbog toga. Idemo mi na sporne situacije, to je tema za neku dužu emisiju, mi nemamo vremena za sve te teme kojima... Nema te emisije koja bi pokrila sporne detalje u tom delu. Dobro. Idemo na prvu spornu situaciju, kup utakmica Javor-Vojvodina, situacija koja je prethodila prvom golu Javora, duel Nikole Trujića i Gafurova, sudija Grujić sudi prekršaj na doma kaznenog prostora, gostujući igrači smatraju drugačije, nakon toga je Javor postigao gol. A ove te lopte odbijena, igrač ide odmah da hvata volej, da tu udari loptu, a igrač u plavoj opremi nekontrolisano, čak dosta opasno, kreće na protivnika i pravi kontakt, ova jednostavno ne može da uputi ispravno od lopte. A vidite, ovo je detalj koji uverava da je sudija apsolutno ispravno postupio. Dobro, idemo dalje. Situacija broj 2, ista utakmica gde je ekipa Javora obezbedila plasman pobedom nakon izvođenja penala. Prvi gol Novosađana, da li se strelac Ašćerić našao u ofsajd poziciji posle asistencije glavom svog saigrača, pomoćnik na toj strani bio je Oliver Petrović. Po meni bojim se da jeste, evo vidjet ćete sad u jednom trenutku će se široko će kadar da nam pokaže gde se svi igrači nalaze. Evo ovaj desni, po desnoj strani najbliži nama. Ovo je sad trenutak kada je lopta već upućena prema igraču u plavoj opremi. Po meni on je u nedozvoljenoj poziciji, ne previše, ali sasvim dovoljno posle odigravanja glavom od strane saigrača. Nije imao ispred sebe dva protivnička igrača. Dobro, idemo dalje. Situacija broj 3, ništa sporno, već jedan verbalni sukob dvojice trenera Lalatovića i Dodića, nešto što se ne dešava baš često na fudbalskim utakmicama. Lalatović je tvrdio da je u tom trenutku kada igrač njegovog tima ležao na travi i tražio pomoć od lekara, od Dodića zatražio da njegovi igrači prekinu igru izbacivanjem lopte. Nakon toga verbalni duel. E sad, kako tu treba sudija da reaguje? Pa se zavisni od stepena, od težine tog verbalnog duela. Ovde ovi detalji pokazuju da je to sve ipak još podnošljivo sa aspekta šta se kod nas dešava i kako se kod nas komunicira. Ovo ipak vidimo po ovim gestovima da ima sigurno nečega, ako je to motiv i liči na to da se nešto dogodilo što je trebala druga strana da prihvati, druga strana nije prihvatila. Ja sam iznenađen, imam utisak da to hoće Lalatović da kaže, da vi to ne izbacujete. Sad mi ne čujemo šta je rekao ovaj. Mislim da to nije. To su jedni od lepših duela i laganih kod nas što se tiče verbalnih duela kada je to u pitanju. A vidimo i ponovo, znate kako, kad tu dođe do žestokih reči, tu uvek jedan žestoko izvlači drugog igrača. Mislim da ovde nema toliko tih teških reči, ali nekorektno je da dajem sud, jer tu je suština, težina tih izgovorenih reči u tom verbalnom duelu. Dobro. Idemo na situaciju broj 4. Kup utakmica Borac OFK Beograd, pobjeda domaćeg tima. Mario Maslać postiže prvi pogodak za Borac u 63. minutu meča, dakle situacija broj 4. Uz dilemu da li je napravio prekršaj nad Todorovićem na ponovljenom snimku, deluje kao da ga je desnim kolenom pogodio u genitalije ili blizu tog dela tela. Iznad nadkolenici ga je pogodio i vidi se to po igraču kako mu nogu odnosi. Evo ja, mislim, ako su prošli svi snimci, ima ovaj jedan usporeni koji ide da se obrati pažnja kako loptu pokušava da odnese igrač u crvenoj opremi. On nema nameru najverovatnije da prekršajem, vidite sada, i desnom nogom ga udara u nadkolenicu. Evo, sad će se to videti. Vidite kako mu odnosi, čak kako, to je stajna noga. I kod stajanja desnom nogom on mu odnosi tu nogu. Tačno, prekršaj, nažalost. E sad, da li je to mogao sudija dobro da vidi, ne znam. Evo, kažem, stoji na desnoj nozi, to mu je stajna jedna noga i vidi se kako mu je pomera posudaca i vidi se i grimasa i to pomeranje ima prekršaj. Glavni sudija... Ali ima prekršaj. Glavni sudija Majo Vujović. Situacija broj 5. Ista utakmica, napadač Borca. Vuk Sotirović igra rukom u 16-tercu protivničke ekipe, da vidimo i to. Imao je dobru šansu, ali je slabo šutirao. Domaći igrači protestuju kod Vujovića, koji nije zaustavio igru. Na ovom snimku se vidi kako je prihvatio. Vidi se, desna ruka, loše je primio, loše je odskočila lopta, ali ta lopta daleko, evo vidite ovo, ta lopta je dugo upućena, dugo leti i loš teren je tu najverovatnije zvezdinog igrača, a bojim se da to može samo dodatni. Vidite, sudija je dole i on tu desnu ruku ne može da vidi. A ovo je kup, a nema. Evo te manjkavost ovoga što nema i dodatnih sudija.
Je li ovo kup utakmica? Yes. Jer ne vidim nigde dodatnog sudiju. Tu bi dodatni sudija najverovatnije pomogao glavnom da vidi, jer desna ruka je na kontrastrani od glavnog sudije, on to ne vidi, ali po meni je ovo ruka. Situacija broj 6, drugi gol domaćina koji postiže Vujaklija, idemo dalje. Dakle, situacija broj 6, dobra procena pomoćnika Dejana Petrovića, očigledno da nema ofsajda. E sad, da li je Vujaklija igrao rukom ili ramenom u ovoj situaciji? To je situacija koja ukazuje da nema nedozvoljene pozicije. Jer on je prvo put igrač koji se vraća, on ne utiče ni na šta, ni na igru. Prijem je diskutabilan. Prijem je, ne, nema, nije to ruka. To je otprilike u predelu ramena, ali grudi, da kažemo, visoko grudi u sastavu sa ramenima. Sa ramenom u predelu. Nema, regularan je pogodak i pozicija je čista bila jer su se kasno izlačili. Čekaj, ove pozicije, ovo je za ruku, a sada vi još jednom da su uveri gledalci i pogledajte ovo trenutak upućivanja. Tek izlaze igrači i to iz nedozvoljne pozicije. Dobro, idemo dalje. Evo, pokušavajući da naprave nedozvoljnu poziciju. E, to je ova. Vidite i onaj gore skroz levo igra, čak i ova dvojica ovde su bliža po meni bila nego strela s pogotka. Idemo dalje. Nova šansa za Vujakliju. Još jedna dobra procena Dejana Petrovića. Dakle, red je i da pohvalimo dobre odluke arbitara. Ove dve situacije su vrlo teške bile. Nisu ni malo jednostavne. Vidite ovde i po ovome se vidi da on nije u nedozvoljnoj poziciji u odnosu na tog igrača i centralnog igrača u plavoj opremi. Tu je sudija jako dobro postupio što je dozvolio da se završi napad. Pomoćnik Dejan Petrović. Dakle, situacija broj 7 je to bila. Idemo na situaciju broj 8. Utakmica Jagodina-Spartak, pobjeda gostujućeg tima, velika šansa za Jagodince, tačnije za Jevtića. Nema ofsajda, kažu arbitri, pomoćni Uroš Stojković i glavni Srđan Jovanović. Nije snimak adekvatan, ali da li možda pomogne ova situacija? Pa može ovde da pomogne. Noga se vidi ovog igrača u plavoj opremi kada se upućuje lopta, tako da mislim da je ovde odlična isto odluka sudija da nema nedozvoljene pozicije. Dobro, idemo dalje. Jer se samo stopala i vidi igrača u plavoj opremi i ova tam plava čarapa štucna, kako god da je nazvala. Situacija broj 9, ista utakmica, penal za goste, Gašić ruši Mudrinskog, za Jovanovića nema dileme, verujem za sve aktere ove utakmice da nije bilo dileme. Ovdje nema ni zagor, zakasni igrač u plavoj opremi da istrči ispred igrača u crvenoj i on se jednostavno pruža levu nogu da prihvati tu loptu ili da je primi desnom i biva počišćen sa leđa. Pravila su tu jasno, u kaznenom prostoru je. I ovo je ono tipična situacija, mislim da sudija ovdje nije ni izrekao disciplinsku meru jer nema ni jednog ni valjanog razloga. Ne vidim ovdje, baš me interesuje i nema po ponašanju. E, to je ono tipično. Zašto? U ovakvoj situaciji igrač je hteo, zakasnio, načinio je unutar kaznenog prostora kazneni udarac, tehnička kazna, a disciplinske mere nema razloga, jer ovde najveća usluga učinjena napadaču. Idemo na kup utakmicu Partizan Radnički Niš, to je meč koji izazvao dosta polemika, Nišlije su se žalile na suđenje. Ovo je prva situacija, u svom saopštenju su postavili pitanje da li je lopta celim obimom ili prečnikom prešla gol-out liniju u 14. minutu pre povratne lopte za Todorovića koji pogađa mrežu domaćina, pomoćnik Milovan Ristić, glavni Mažić. Ovo je situacija koja onako pruža uveravanje da je sudija postupio ispravno. Ne sada, nego sad posle onog drugog udarca. Ima jedan detalj, ovo malo pre je bilo zaustavljanje, gde onako uverava vas da ipak ne sad, ne sada. E sada, ja mislim da je ipak tu napustila u ovom delu. Iako uvek su vraški opasne ove lopte. Lopta je zamišljenim prečnikom da pređe. Znači, kad se pod pravim uglom prečnik povuče zamišljeni na lopti, lopta bi trebala i po vazduhu. Mislim, u onom posljednjem trenutku kada je odigrao, da je sudija to dobro propratio i mislim da je ipak u pravu bio. Situacija broj 11. Gol Nemanja Mihajlovića za vođstvo Partizana od 1-0, očigledan ofsajd i ozbiljan previd pomoćnika Đurđevića. Da li je Mažić mogao da dobro vidi ovu situaciju? Vidjet ćemo na ponovljenom snimku. Vidimo u startu gde. Vidite čim nema ovde glavnog sudija. To je ovaj prva upućena lopta, ova druga
ova druga, stvarno za sve nas je bilo iznenađenje da je ovo pomoćnik prevideo, a ne vidim sudiju Mažića, on stiže kasnije, sad ga ne vidim nigde u kadru, da bi on smeo da preuzme odgovornost. Ovde sudija glavni, jako, vidite, on je dubok, on je čitave ove dve linije košenja, to je 11 metara iza lopte, ne može, u toj situaciji bi bilo vraški opasno da sudija preuzme na sebe odgovornost. On može u tom delu da konstatuje da je ovog igrača lopta pogodila i možda kroz komunikaciju da odgonetnu taj deo. Međutim, jako ovako zaustavljanjem izgleda jako velika situacija i pitanje je da li pomoćnik to vidi da je zakačilo ovog igrača. Ali sve je nas iznenadilo, sudije tog kalibra su, on, eto, more, i došlo je vreme da i oni jednom pogreše. Meni je zasmetala da čitajući taj izveštaj, onako poprilično maliciozan je bio komentar u većićem delu, ponavljao se nekada glavni, nekada do juče najbolji sudija, do juče. Ne, mi smo rekli Mažić je najbolji sudija, ali nismo rekli nepogrešiv sudija, nego najbolji. A najbolji ne znači da je nepogrešiv. Kako ocenjujete to saopštenje uopšte? Molim? Kako ocenjujete to saopštenje? Pa po meni nešto što ja sam bio na toj utakmici, gledao sam je, recimo ponašanje svih tih predstavnika iz Niša bilo je sasvim drugačije u odnosu na saopštenje. I meni malo to ponekad liči, dođem kod vas u goste, budem prijatelj s vama veliki, ali kad odem kući onda ospem i ono što nisam mislio o vama i što ne mislim o vama, tako. Oni imaju razloga da se bune za taj prekšaj, ali je u najmanju ruku to dolivanja ulje na vatri, na vreloj vatri. To je na neki način me posjetilo, kažem, u tom saopštenju sam pročitao par puta onako ovlaš, jer sam čitao sva ta saopštenja koja se dešavala u posljednje vreme. Toliko ima neiskrenosti u svim tim saopštenjima dosad koja su objavljena, da ne pričam samo ovo, i malicioznost i ironije i sve. Do juče naš najbolji sudija, kaže Milorad Mažić. Jeste. I do juče i do danas. Gospodo, vi koji ste potpisali to saopštenje, ja vas uveravam, najbolji sudija Mažić, ali ne samo vi ste, ako ste htjeli da budete korektni prema sportskoj javnosti i prema vama, trebali ste svaki detalj koji je prema vama kao ustupak učinjen da karakterišete kao nešto da te sudije treba terati, jedna stvar, a druga stvar bi bila vrlo nekorektna da kažete da najbolji sudija nema pravo nikada da pogreši. Pogrešili su, ozbiljna je greška, slažem se ja isto, mene na neki način malo razočarala i iznenadila tolika greška, ali dešava se, vidite, i tim sudijama, to se dešava. Još tri situacije s ove utakmice. Situacija broj 12, ponovo Nemanja Mihajlović u centru pažnje, ovog puta nema ofsajda, dobra procena Đurđevića. Evo da se jasno vidi, dva igrača ima ispred sebe, desno od sebe, oba igrača su bliža poprečnoj liniji od napadača, tako da je to sve bilo sasvim ispravno i dobra odluka sudije. Eto, ova situacija je puno teža od one prethodne. Puno je teža od ove prethodne i mislim, dobro, neko će sad komentarisati da su obe situacije napada jedna ista ekipa, pa zato to će možda reći ovi koji su pripadnici iz Radničkog, da, pa zato i puštio što je to. Ovde ispravno pustio, ovo je mnogo teže bilo proceniti nego u prethodnu. Ja stvarno ne bih ulazio u detalje zašto je to, to sam rekao i na derbiju, sumnjam da postoji namera, ne sumnjam, nego tvrdim da ne postoji namera, a greška da jeste ozbiljna, ozbiljna jeste, ali... Idemo dalje, penal za Partizan, prodor Stevanovića, Bulatović interveniše, Mažić u prvi mah dopušta da se igra nastavi, a potom prekida meč i pokazuje na belu tačku. Gosti tvrde da je Bulatović igrao ramenom, a najbolji srpski arbitar pokazuje da je to bilo igranje rukom. On pokazuje način kako je pao na loptu, da je rukama zaustavio, vi tu možete malo i scenariju da pravite kad padate, pogledajte vi kad padate. Verovatno mislim na ovaj detalj. A kasnije loptu u rame. Pa ne pazite, onako se ne pada. Onako se samo pada da bi se i lopta rukom eventualno, vidite, tom rukom. Tu može igrač lagano ruku da izbegne, neće se razbiti da rukom ne pogodi loptu, nego isto zaustavlja loptu. A pravila su sad jasna da može sudija to produženo. To je u stvari novina, to će najverovatnije u nekoj od narednih emisija možda i večeras imati. Da li ovaj prst znači... Da li je upućen Milovanu Ristiću, da li je on asistirao? Jeste, ja mislim po ponašanju, po gestikulaciji da je i on pomogao.
Dobro. Dakle, ispravna odluka Milorada Mažića, kaže gospodin Đurović. U kaznenom prostoru, kada se načini prekršaj nad igrača, evo ovo ko smatrate, pa vi evo, vidite i drugi put, a i drugi put je po meni slučajno, ali prvi put igrač pada sa željom da pokrije tu loptu i rukom zaustavi. Znate kako, ne možete vi možete ruke, stalno pričamo o tim rukama, kada se i koliko mogu skloniti. U ovoj situaciji su mogle da se sklone. A kada se načini prekršaj nad igračem za kazneni udarac u kaznenom prostoru, pod tim novim sada savjetima, sugestijama i promjenama daju pravo napadaču još više da se dozvoli preimućstvo, pa čak sa malo produženim zakašnjenjem, što do sad nije bio običaj, da se vrati lopta i svira kazneni udarac, da sudi da se izvede kazneni udarac jer nije postignut pogodak. Idemo dalje. Situacija broj 14, gol Alena Stevanovića. Čisto da proverimo da li je tu bilo sve ispravno. Evo, ovde je Milovan Ristić na toj strani. Milovan Ristić je izrastao, ja sam to ranije negde rekao, bez obzira imaće i on sigurno, pogledajte ovo koli, pogledajte onog centralnog gore igra, on ima otprilike dva, to je delo sad jednostavno kada se zamrzne protivnička igrača, možda bliza, ali koji centimetar, a udaljeni su od njega, poprilično, tako da nije to baš jednostavno presuditi, oni to su gore, oni centralni, ne ovaj najbliži njemu, pogodak je predivan, iako je to postigao po meni isto igrač koji je bled, bio krajnje bled na utakmici. A evo vidite, ona, ali da o tome ne komentariš, nego ona dva igrača gore, ali pogotovo najcentralni, ajde da kažemo, da ne uzimamo u obzir onog drugog. I ja tvrdim da je Milovan Ristić izrastao u vrhunskog mahača, možda malo gde ima, malo bi mu ko mogao konkurisati, pogotovo jer Milovan Ristić maše u zemlji u kojoj se na u celoj polusezoni dešti složenih situacija, koliko u velikim razvijenim zemljama, onim sudijama, koliko imaju stalno, da kažem, treninga za takve situacije složene. U ovakvim okolnostima, kakvi kod nas vladaju, gde je sve manje više vidljivo, izrasti u tako velikog mahača za mene je za svaku pohvalu. Idemo dalje. Utakmica OFK Beograd Novi Pazar. Tu imamo mali problem sa nekim situacijama koje režija ne može da pusti iz tehničkih razloga. Stoga ćemo te situacije u narednom izdanju emisije Crna tačka pustiti. A ovo je detalj kada je Avramovski zaustavio rukom loptu. Sudić je po gestikulaciji gostujućih igrača. Sudija Ilić smatra da je sve bilo ispravno. Vidite, on se okliznuo i on tu loptu može da pusti, da ne igra rukom, da je u sopstvenom kaznenom prostoru, verujte mi, da bi je propustio. Ovde je rukom, ipak zaustavi i po meni je igranje rukom. Idemo dalje. Ako se ne varam, situacija broj 19 sledi, 17 i 18 također ne možemo da pustimo. Duel rezerviste gostujućeg tima Ahčina i Liščevića u 16-tercu. Za Milana Ilića nema prekršaja. Ovo je ono stalno kad pričamo. Da li je prvo lopta ili noga? Prvo po nozi ovde, pa tek loptu, onda i loptu svojom nogom odnosi igrač napadač i po meni je prekršaj. Jer nije igrač odbranbeni ovaj u svetlijoj opremi stigo do lopte, nego prvo je po nozi udario napadača, pa tek onda on je sa tom nogom odneo i loptu. Prekršaj. Dobro, idemo na utakmicu. Borac Spartak 20. kolo. Duel Vujaklije i Stefana Miloševića u kaznenom prostoru. Spartaka, napadač borca pada, sudija Jeremić odmahuje ruku. Ima li tu prekršaja za najstrožu kaznu? Ima tu jedan mali iskorak, je li tako? Ima iskorak. E sad je pitanje da li je kontakt postojao. Ako jeste, onda nema dilema. Ili ima? Po meni je postojao kontakt. Ne sad, nego sad. Da. Postoji kontakt i prekršaj. Dobro, idemo dalje. Situacija broj 21, Rad Vojvodina 2-2, podela bodova. To je bila ta situacija iz Čačka. Ova je sa Banjice. Detalj kada je Andrija Kuluđerović bio u dobroj poziciji, ofsajd pozicija u kojoj se našao bivši napadač Crvene zvezde. Mala nedozvoljena pozicija.
i u ofsajdu igrač i sudija je to jako dobro vidio. Iako ja ovo kad već gradiram težinu situacija, ovo je relativno lakša pozicija jer su svi tu jedan pored drugoga igrači koji su bitni za orijentir pomoćnom sudiji. Ivica Stojanović je bio pomoćnik i to je bila dobra odluka. Ista utakmica, 22. situacija, igrač Rada Petar Jovanović i Siniša Babić u duelu za sudiju Dimitrijevića, prekršaj za gosti i žuti karton za prvotimca Rade. Igrači iz Novog Sada traže čak isključenje. Tu je bitno, isključenje se traži kada je igrač u posjedu lopte i siguran da će postići pogodak. Ovu loptu niko osim vratara ne može da igra. Po meni čak ovde imam utisak da ne želi da ne čini prekršaj svesno, nego slučajno igraš broj 44 i za mene je možda dovoljan samo prekršaj bez ikakve disciplinske mere, kakav crveni karton. To je drugo da ovaj igrač ima loptu u posedu, pa kaže uveren je sudija da bi postigo najverovatnije pogodak ili najozbiljnije ugrožio protivnička vrata. Ali on nema šanse da igra tom loptom. I to je prekršaj. Evo, tipičan primjer za one mnogi kad pričaju, kaže ne bi on postigo pogodak. Pa ovaj ne može da igra ovom loptom nikako, a samo je po meni prekršaj i nema razloga, pošto u ovome ja ne vidim nameru odbranbenog igrača, nego slučajno nije dovoljno da ga amnestira od prekršaja, prekršaj jeste, ali nema čak ni disciplinske mere, jer je to poklon za napadača, za ekipu koja napada, poklon, nego usluga na neki način. Voždovac Mladost Lučani, pobjeda domaćina, ubedljivo 4:1. Meč su sudili Mažić i kasnije Grujić zbog povrede najboljeg srpskog arbitra. Ovo je situacija koju je Mažić procenio da nema penala. Igrač gostiju Luković igra rukom u 16-tercu domaćina. Tipičan primjer, pogađa ga. Pogledajte tu loptu, vraći unazad, on skoro leđa okreće. To su one situacije kad cenimo, evo neka i gledaju cene, da li je namjerno igrao ili ga je pogodila. Čak ga ona iza leđa, prolazi mu iza leđa i pogađa ga u ruku i za mene nema tu ruke. I nikada ovo ne bih sankcionisao kao igranje ruke. Naredna situacija, broj 24, gol Nenada Marinkovića, koji je postigao 3 pogotka za svoj tim. Da proverimo da li ima ofsajda. Ja bih rekao, dobar tajming bivših igrača Partizana. Evo, to je ova situacija. Vidite i onog gore igrača i čak, mislim, ovaj nama najbliži igrač, nema ni govora o nedozvoljenoj poziciji. Jako dobar tajming, što ste rekli, dobra odluka sudije pomoćnika koji je najvjerovatnije, pokušavam gore da ga vidim, da, jako dobro prati liniju i zato i dobra odluka. Pomoćnik je Đurđević, po znacima navoda, grešnik iz Humske. Rekao sam da taj momak je toliko dobrih odluka do sad imao. Ono saopštenje zašto sam rekao da je tendenciozno. Pa ono je usmereno ka glavnom sudiji, ono su situacije koje mogu više da se usmere, da onako da budu žaoke uperene ka pomoćnom sudiji, sticajem okolnosti. Ali samo saopštenje je očito nekome prijalo takvo saopštenje. Idemo dalje, situacija broj 25, duel prvotimca domaćeg tima Nikole Ćirkovića i gostujućeg igrača Stevana Lukovića. Ćirković pada, Mažić pokazuje da nema prekršaja i dodeljuje žuti karton Ćirkoviću. A on tvrdi da je bilo kontakta. Vidi, kontakt sad, on tek sapliće sa svoju nogu. Ja stvarno ne vidim to prethodno šta je. Ovde ne vidim. I tek sad, on kasnije, koda se sapliće o svoju nogu, da... Nema, sam se sapličao svoju nogu. Samo što mislim da nije... Iako je bilo kontakta, loša gluma, ali tako, kasnije? Ako je bilo kontakta, ako je time hteo da pokaže, onda je stvarno simuliranje. S druge strane, ne vidim to dobro, da li je ranije... Evo vidite, sad tek dodatno. Po meni, ako se saplao slučajno sam, pokušavajući ispred igrača da istrči, onda nema disciplinske mere. Ali ja mislim da je ovde simuliranje ipak. Idemo dalje, situacija broj 26, akcija u kojoj je asistent bio Obiora Odita, dok je Nikola Ćirković po mišljenju pomoćnika Milovana Ristića izbjegao ofsajd zamku i potom propustio veliku šansu pred golom Lučanaca. Evo vidi se saigrač, vidite ono gledajući odavde levo od njega, da je bar koji centimetar bliži
ajde ovo najbliže, kažemo, ovoj liniji kaznenog prostora, i pošto ona paralelna sa uzdužnom, takozvanom korner linijom. Dakle, iskreno, tako? Pa, ajde sad malo da se i našalim, ali onako u pozitivnom smislu na račun. Imate, počinjemo onako u posljednje vreme, nego eto, demantovao nas je Đurđević na prošloj utakmici, kad oni mašu, posebno Milan Ristić, da ne treba ni komentarisati, nego prihvatiti da je dao. Ne, iskreno rečeno, ovo su sve detalji koje vidim mi danima iz kola u kolo tokom ove godine, prethodne sezone, i konstatujemo da oni fantastično to rade. I ne treba nam ništa, ili ajde da nagrdimo to otprilike. Mogu oni bajke da pričaju. Ne, ali teško je za procenu kada se bude... Ne, možemo mi bajke da pričamo šta god hoćemo. Ta sudijska ekipa predstavlja ovu zemlju i to reprezentuje na jednom visokom nivou. Nisam ja za to da se njihove greške po tepih podlače. Da se o njihovim greškama polemiše. Ali posle jedne greške takvu dramu i saopštenja dati, treba da pitamo gospodu, pa ajmo da uništimo sve to malo. Kada se bude uveo challenge i video snimake, onda će biti malo bar lakši arbitrima. Pa ne, bit će lakši arbitrima, ali imaće problema ovi kvazi ljubitelji klubova koji su upravama, imaće problema, neće imati mnogo prilike da pišu saopštenja. Idemo dalje. Zvezda Jagodina, stadion Rajko Mitić, pobjeda crveno-belih rezultatom 3-1. Velika šansa za goste, za Mileta Savkovića, koji je sjajno izbegao ofsaj zamku. Za malo je tu zakasnio Pavićević, a sve to dobro uočio po meni Milan Mitić. To je ovaj trenutak. Ipak je za koji centar još je samo što je upu. Jeste, on vraćao se, ali on ne ide do kraja da se vraća i Pavićević. Je li to Pavićević kaže? Jeste. Maestralno je to napadač iskoristio i odlična je sudijska odluka. Nema, centimetri su u pitanju. A ovo je jako teško. Vraćaju se onda odbrambeni napadač, tačno zna kad će da krene u totalno suprotnom smeru da se okrene, dok odbrambeni ne, pa se odjednom pravi razlika među njima. Situacija broj 28. Mile Savković ponovo u centru pažnje. Napadač gostiju traži najstrožu kaznu, smatrajući da ga je Brazilac Edson povukao u 16-tercu domaćeg tima. Sudija Petar Piper ne misli tako. A mislim, nija, nema tu dovoljno intenziteta za kazneni udarac, nema fudbal, nema dovoljno. Meni je dobro postupio sudija što nije svirao kazneni udarac. Situacija broj 29. Ta situacija izazvala dosta polemika. Mile Savković postiže pogodak koji je poništen zbog ofsajd pozicije. Milan Minić je podigao zastavicu. Da li je bio u pravu? Vidjet ćemo to iz boljeg ugla. Samo mi nije jasno što protestuje kod ovog dodatnog sudije. Nema. Evo, ovo je dokaz da ni govora nema, ali je ni malo jednostavna situacija. Jeste složena i nema nedozvoljene pozicije. Nema nedozvoljene pozicije i mislim da je ovde pomoćnik pogrešio, ali mi nije jasno šta sad napadač što negoduje kod dodatnog sudije. Očigledno tu postoji nešto, neki verbalni duel. Da vidimo 29a. Tu situaciju. Zanimljivo. Pročitao sam sa usana jednu veliku marš, je li tako? Marš ili sam, ili može i ono, ili da, u pravu sam, ili ne bio je ofsajd. Mislim, gestikulacija je... Ne bih smio da se zarekne, možda ti bolje čita. Ne, je sigurno, ali znate šta, na mrš oni budu još žešći, još bude gestikulacija i pokretima. Mislim, ne bih teo da grešim. Ko zna šta je Mile rekao njemu, pa je ovaj uzvratio tako. Da, možda mu je rekao, ili, znate ono, je li ti ovo offside, sad ja pokušavam malo na reprodukciju kao igraš, tebi ovo offside, jeste, ili možda i nešto teže. Ali posle reakcije sudije se povukao. Samim tim, napadač koji je u nedozvoljenoj poziciji po mišljenju sudije, a nije bio, tako to već ova situacija gde nije nedozvoljena, da sam rekao, da šta traži kod dodatnog sudije? To je kod pomoćnika reakcija koja ne znam. Očigledno tu postoji nešto. Mislim, ako već postoji neka reakcija, onda se ide kod pomoćnika. Pomoćniku su ili se upućuje negodovanje. Idemo na još dve situacije. Poništen gol Uga Vjeire, situacija broj 30, zbog offset pozicije. Vidjet ćemo to također iz boljeg ugla koji će sve to potvrditi. Ovdje je ono osnovano što je to što se on čudi, ali nije mnogo, pogledajte, jedno 3 metra je u nedozvoljenoj poziciji. Ali osim toga, mislim da na nedozvoljeni način i startuje na vrataru Johnom, otvorenom cipelom, tu bi imalo razloga, tako da nema dileme, sudija je po bilo kom osnovu, mislim, najbolje, najverovatnije to pomoćnik signalizirao nedozvoljenu poziciju, jer je bilo evidentno. Vidite koliko su, dva igrača su, bilo koji od njih dvojice da je tu loptu uputio u prazan gol,
u vrata prazna, bila bi nedozvoljna pozicija. Tako da je ovo su već onako lepše pozicije koje za pomoćnike. I još jedna situacija sa ove utakmice. Sudija Piper pokazuje žuti karton Vieiri zbog protesta. Pre toga je dosudio prekršaj u napadu. E sad, ko je tu bio u pravu, sudija ili Portugalac? Apsolutno sudija u pravu. Ne ulazeći čak, ima elemenata za prekršaj, možemo da polemišemo o takvim prekršajima, kad odbrambeni igrač ide na loptu, a napadač prema njemu, u njega, ne dirajući loptu, čak i tu možda da se ne složimo, jeste prekršaj ili nije prekršaj. U redu, ajde ovde na granici je da li je prekršaj ili nije, ali ponašanje nakon toga, ajmojte, ponekad moram, ja stalno koristim to, gledao sam neku utakmicu u engleskom prvenstvu gde evidentno vidite da je loptu izbio igrač crveni, a sudija dosuđuje loptu toj ekipi crvenoj ekipi. Ma ne reaguje igrač, samo pokazuje da nije on izbio, idemo dalje. Svestan da se tu ništa neće njegovim protestima osim problemi. Idemo na Čajer, moramo da žurimo. Radnički Niš Partizan, Marjanović pada posle duela sa Jovanovićem u 16-tercu. Za glavnog sudiju nema penala. Nema ni za mene. 23-11. Ima li povlačenja nekog tu? Tu su ruke na telu. Jeste, stoje ruke na telu. U fudbalu nije zabranjeno. U košarci se naslanjaju igrači, igrač na igrača. Ono što pričamo, sad tražimo baš u fudbalu da nema nikakvog. To je drugo da ga povuče, da ne može. On inače ide na tu loptu, ušao je dublje, hoće da je vrati nazad. Nema preko. Aleksandar Vasić, glavni sudija. Idemo dalje. Nova situacija. S ove utakmice je buran protest domaćina zbog dosuđenog faula nad Kosovićem. Ovakve situacije ne izdvajamo, ali vidim da je bio žestok protest. Očigledno su imali pik na ovog pomoćnika na desnoj strani. A to je Dejan Petrović. Da li je ovo bio prekršaj ili ne? Mene ono prvo bilo prekršaj, ali tu ima sad da li je to kod ove situacije gde u klizo podigo igrača, loptu nije izbio, drugi, ovo kasnije nije možda, ali sad bi se trebali pitati šta on svirao ta tri kontakta. Po meni onaj prvi jeste prekršaj, ali to isto to je jako brzo i daje neku situaciju, nego je tu izgleda signalizirao pomoćnik da je prekršaj, ali... Kažemo, ima tu nešto više od futbala. Idemo dalje. Ti protesti. Situacija broj 34. Mrkić pada u 16-tercu posle duela sa Evertonom i posle Jovanović pada posle duela sa Sašom Ilićem. Tu na doma kaznenog prostora. Po mišljenju Vasića sve je bilo čisto. Ovde nema sigurno prekršaja, nego samo gledam. Ovde ne. E, ovde meni ima prekršaj. Ali u toj gužvi silnoj, najvjerojatnije, ovde nema. Ovde bukvalno igrač stoji ram, ide u njega direktno. Dobro, idemo dalje. Situacija broj 35. Domaći igrači traže korner u finišu meča. Arbitri dodeljuju loptu gostima. Brašanac u centru pažnje i ponovo povici na ovog pomoćnika na desnoj strani. I nekoliko nimalo lepih reči. Kapitan Jovanović u centru pažnje. Ajde samo da vidimo. Jeste udarac iz ugla. Korner postoji. I sad tu bi trebao da je sudija, po meni ne mogu da kažem, najlakše sad sa ove distance kad je sve mirno da se kaže. Ovde od ova tri igrača, ja mislim da sva trojica zaslužuju najmanje crveni karton. Dobro, idemo dalje. Situacija broj 36. Mrkić u naletu, Jovanović bez faula oduzima loptu, smatra sudija Vasić. Da li je to bilo ispravno ili ne? Apsolutno ispravno. Ispravno, nema prekršaja. Dobro, idemo dalje. Dakle, nema prekršaja. 37. Bogosavac zaustavlja rukom napad domaćina i dobija žuti karton, a domaći igrači, sudeći po reakciji, traže isključenje.
disciplinska mera žuti karton dovoljna preko toga, jer on je ta lopta u njegovom igrajućem prostoru i on čini samo taj prekršaj, ta tek lopta prolazi, on je još ispred njega, tek treba da se igra. Kad bi se tako lako delili crveni kartoni, mislim da se ne bi... Ali ja kažem, ne znam, neka bude ovo nauk za ostale. Očito su se igrači u beloj opremi dali za sebi pravo, nezadovoljni prethodnom utakmicom, izgleda na ovoj utakmici da rade šta god hoće. Idemo dalje. Situacija broj 39. Poslednja sa ove utakmice. Lopta pogađa u ruku Sašu Ilića, ili on igra rukom. Na ivici kaznenog prostora igra se nastavlja. Kakva je vaša procena ove situacije? Ne, pardon, ovo je situacija kada su Todorović i Brašanac bili u duelu, domaći ponovo traže korner. Nije ga bilo. Po meni, pa je to ta ista pozicija od pre? Nije. Nije, nije. Ovo je druga, lopta se odbija od Brašanaca, po meni. Pa je. Nema kornera za Radnički. Idemo dalje, dakle, to je sad situacija... Ja mislim da sudi ovde napuštanje lopte izgleda, da sudi inače korner, iako nije napustila lopta. Idemo dalje, dakle, to je ta situacija kada je lopta pogodila ili je Saša Ilić igrao ruku? Šta vi mislite? Pogodila ga, samo sad ostaje dilema da li možda skloni ruku. Ja imam jednu ozbiljnu, tu je ovaj sudija dodatni. Ja mislim, jako je blizu da ga lopta, ali ga je pogodila u ruku. Je sada na granici, tu bi se ja složio i da je svirao ruku sudija. Dobro, idemo dalje na prvu ligu Srbije. Još 3-4 situacije. Kolubara Bačka, drugi žuti karton za Stefana Nikolića. Jedan, rekao bih, neoprezan start. Da li je dovoljan za žuti? Nezgodno je ovako da procenite, jer nismo gledali cijelu utakmicu. Prethodno šta se dešavalo, činjenica je da nema želje za prekršaj. Da. Ali ako je, a šta se ovo svirao drugi žuti? Ja? Ako je imao 2-3 u zastupno, onda verovatno ima smisla. Ako ima više, za ovaj sam start, ako bi nešto bilo drugačije, malo prestrogo. Da. Idemo dalje. Situacija broj 41. Igrač Bska igra rukom. Akcija se nastavlja. Dakle, nije to bilo dovoljno da se prekine ta akcija pred golom gostujućeg tima. Prijem rukom. Možda ne nameran, ali... Pa nema nameru. Kad ono gledamo, jako svi tumače se, kad napadač igra rukom, svirajte ruku. Rukovodeći se onim da je, kad je napucana lopta, onda i ovo napucana. Iako ovo skoro svi sviraju kao ruku i ja se retko kad slažem, ne slažem se sa takvom situacijom i napadač isto kod odbrambeni, iako oni kažu uvek to proizvodi problema dosta, insistira se da se to svira kao ruka, međutim, ja mislim da ovde igrač apsolutno nije igrao namerno, nego da ga je lopta pogodila dosta rezantnim udarcem. Ali bilo je bez posledica, pa je makar dobro. Isto utakmica, direktan crveni karton za igrača domaćeg tima zbog ovog starta. Ovakav klizajući, kad zakači nogu protivnika, lomi nogu protivniku. Dakle, ispravna odluka. Ispravna odluka. Dobro. I još jedna situacija, broj 43, Bežanija Sloboda. Start Milekića, pao Mijailović i bio je to penal za ekipu Bežanije. Što vidim samo još jedan snimak prvi put. Sumnjivo, ja ovo dobro ne vidim. Ne vidim ovde elemenata za kazneni udarac. Dobro, eto. To je to što se tiče spornih situacija. Isteklo je vreme odavno, s toga se vraćamo u studio i da odjavimo ovu emisiju. Eto, ispričali smo se lepo. Nastavak sledi za 7 dana u isto vreme na isto mesto. Tako, hvala. Bio je to gospodin Raka Đurović, bilo je to još jedno izdanje emisije Crna tačka, naredno za 7 dana u ovom istom studiju, na istom mestu. Dakle, pričat ćemo o duelima 26. kola šampionata Superlige Srbije. Prijatno.